komisija u sastavu profesor Zoran Milojević, predsjednik, profesor Miloš Samović član i profesor Aleksandar Nikolić kao menadžer ovog diplomskog rada je pregledala pisani deo, odnosno pisani deo ovog diplomskog rada, saslušala usmenu prezentaciju, odnosno odbranu i jednoglasno odlukom donela pozitivnu ocenu i ta ocena je 10. Tako da ste kolega nakon ovoga dobili zvanje inženjera elektrotehnike za elektroniku, ne sam pogrešao, grupa za elektroniku. U ime komisije i u svoje ručno ime. Hvala. Bravo, Ljubče. Ja nisam iz ove priče, ja sam mašinac i rektor škole, prvi put slušam ovakvu odbranu i veoma sam zadovoljan. Koristim ovu priliku da pohvalim kandidata i mentora, a sad mi jasno zašto sam pozvan. Pominju se neka sredstva, treba nešto da se plati. Ništa nije sredstva. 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 Imamo i takvu odluku da te rado ovaj stup financiramo, financiramo. To je škola. Tu sam pozvan. To je referencija škola. Tako se. Kao Marađu, 1000 euro za rad. Dvojicom i trojicom i da mi projete. Ja sam da se počastite, pripremio malo slajda, počastite, zajedno. Evo, zaključimo, da.